U subotu je završen 19. Međunarodni folklorni festival u Pirotu. Nastupili su ansambli iz Grčke, Bugarske, Turske, Urugvaja, Meksika, Poljske i ansambal Doma kulture Pirot. Prema rečima direktora Doma kulture Miška Ćirića, Pirot je kroz festival do sada ugostio predstavnike iz 31 zemlje. Svaki godin se na kraju festivala razmišljam da li da vam pričam o tome koliko je zaista teško da se organizuje jedan ovakav događaj. Međutim, kad vidimo ove vaše aplauze, kad čujemo ove vaše aplauze i ove osmehe ove mlade publike koju, nadam se, negujemo i koja će još dugo gledati naš folklorni festival, zaista zaboravimo na sve to i spremni smo, naravno, da i naredne godine uradimo sledeći festival. Takođe, i ove grupe koje dolazi kod nas zaista imaju puno problema oko dolaska, znači od novca, u kulturi uvek fali novca, tako da oni zaista isto imaju puno problema. Kolega iz Poljske, šef ansambla iz Poljske, je ranije bio u nekoj bivšoj Jugoslaviji, da kažem, zna da otpeva pesmu od Vardara pa do Triglava, ajde Jano, ajde Dušo i tako dalje. Gosti iz Grčke su nas pozvali da naredne godine budemo gosti na njihovom festivalu. Sa ljudima iz Karlobata već imamo saradnje od prošle godine, bit ćemo i ove godine njihovi gosti. Tako da zaista sve ovo vredi organizovati. Ćirić očekuje da će idući 20. folklorni festival biti još uspešniji. Svake večeri trajanja festivala organizovan je defile ulicama grada. Na završnoj večeri festivala dodeljene su zahvalnice učesnicima, a po tradiciji posetioci su mogli da uživaju u prelepom vatrometu.